Letnja scena izletišta Potok u Jagodini iz vikenda u vikend pleni izuzetnim ambijentom, pesmom i igrom i raspoloženom publikom. Bilo je tako i u nedelju, a nastupila je estradna umetnica Biljana Jeftić. Super se osjećam, divno je, vidim, ima puno publike, mislim puno, baš je prepuno. Lepo je veče, nije onako vruće, taman za lepo raspoloženje. Ja sam ovde često i volim da dođem, a nadam se da je to obostrano što se tiče mene i publike. Da. Vi ste jedinstveni i to je poznato, da mnogo ulažete u kulturu i pre svega da tom narodu date malo ovako oduška, malo raspoloženja, to je stvarno divno i za pohvalu. I kažem, jako lep gest i nadam se da će to tako da se nastavi ta tradicija. Da. Nezaboravni hitovi Biljane Jeftić, zatim velika narodna igranka uz orkestar sastavljen od šarmantnih dama pod nazivom Očajne domaćice. Ovdje nam je bilo predivno, zaista grad Jagodina je jako uređen, tako da lepo smo dočekane, lepo je bilo, veselo, ljudi su igrali Šta ćete lepše, to je nešto što je i nama ispunjavalo i veče i bilo nam je zadovoljstvo. Šta o još jednoj prijatnoj večeri kažu posetioci? Uvek dođemo, lepo je, lepa organizacija, čisto je, zadovoljni smo, ovo nigde nema ovako. Iz Paraćina sa porodicom sam došao, tako divno je ovde, često dolazimo ovde u Jagodinu, provedemo se lepo, budi igranka, znači svake nedelje dođemo i tako. Za naredni vikend najavljen je novi interesantan sadržaj. Za subotu 13. avgust profesor Nikola Rackov, Oliver Njego i Ekstra Nena. Dan kasnije u nedelju koncert Darka Filipovića uz veliku narodnu igranku. Generalni pokrovitelj svih kulturnih dešavanja je Skupština grada Jagodine, organizator Kulturni centar Svetozar Marković.